S obzirom da se bliži ovaj razgovor kraju, jutarnje novosti, online novosti trajemo do 10, ali ovaj intervju uskoro završavamo, ali da se vratimo na početak ovog razgovora i teme, a to je upravo BRICS, Evropska unija, Rusija, Amerika, ostati neutralni ili se opredeliti za neku stranu, a zašto se stalno vrši pritisak na nas da moramo da izaberemo neku stranu? Pa, Winston Churchill je poznat po nekoliko zaista duhovitih izraza, jedan od njih jeste u redu je biti neutralan, ali važno je na koji se strani neutralan. A također rekao je da je neutralnost nemoralna. Jednostavno, kada pogledate neutralnost iz svačije pozicije, pa iz naše pozicije, to podrazumeva nekakvu ekvidistancu između dva velika bloka koja su u formiranju, ali mi ne možemo da kažemo da mi imamo podjednako dobre ili iste odnose sa tih dvaju blokova koji su u formiranju. Dakle, pre svega mi smo imali od strane Zapada agresiju na našu zemlju, bombardovanje, okupaciju teritorije, pre toga ulogu Zapada u krvavom raspadu u bivšoj Jugoslaviji, građanskom ratu koji je iz toga proizveo, i sada smo imali Rusiju koja je uvijek bila na našoj strani, da li je ona mogla ili htjela da nam pomogne, to sada je drugo pitanje, ali u svakom slučaju nisu bili nikada agresori, nisu nas nikada bombardovali i uvijek su, kada god smo imali mi određene probleme u međunarodnim odnosima, bili na našoj strani. Pitanje je da li su imali moć da nam pomognu ili nisu, ali pogledajte evo i to glasanje 2015. godine u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, kada je trebalo Savet bezbednosti, što je mnogo više instanca nego ta generalna skupština, da donese rezoluciju o tom nekakvom genocidu i proglasi sve Srbe za genocidan narod. Dakle, Rusi su bili na našoj strani i Rusi su to sprečili. Dakle, mi ne možemo da imamo između tih blokova taman i da ne želimo članstvo ni u jednom od njih, mada ja mislim da je to pogrešno, ne možemo da imamo ekvidistancu. Jednostavno, to nisu iste stvari. Također, moramo da pogledamo realnost, što je često bila ta mantra post 5. oktobarska, da pogledamo i tu realnost, da je BRICS kao organizacija koja još uvek radi na svojoj strukturi, ali predstavlja veći deo sveta i da je prevazišla grupu 7 najrazvijenijih zapadnih zemalja, kada govorimo o političkom zapadu, i po bogatstvu, i po broju stanovnika, i po uopšte uticaju. Dakle, BRICS danas diktira dinamiku međunarodnih odnosa ili uopšte odnosa svetske ekonomije. Dakle, važno je šta će BRICS da kaže i šta će te najvažnije zemlje BRICS-a da kažu. I pogledajte koliko su se Amerikanci uplašili, to zaista i svaki laik može da vidi, tog procesa dedolarizacije. Dakle, zemlje BRICS-a su prepoznale da je dolar glavno američko oružje i rade sve kako bi smanjili uticaj Sjedinjenih Američkih Država preko isključivanja dolara iz međusobnih transakcija, što je velika stvar. Ranije je bilo nezamislivo, postoji još nekoliko signala koje govori u prilog tome da će BRICS imati veoma važnu ulogu u budućnosti. Dakle, zemlje koje su nekada bili bliski američki saveznici, sada su na strani tog BRICS-a. Iako ne postoji nekakva zajednička ideologija, ne postoji zajednička institucija ili komesarijat i slično, ja mislim da je to možda i bolje. Dakle, da ne treba samo da bude neko ko će da izdaje diktate i da izdaje naređenja, ono što je svakako zajedničko za sve zemlje BRICS-a i zbog čega ja mislim da bi Srbija trebalo da bude prva evropska zemlja koja se pridružuje BRICS-u, zato što su se oni pronašli oko ključne tačke, a to je da su protiv američkog imperializma. A još jedna stvar, njihova metodologija i što govore predstavnici tih najmoćnijih svetskih zemalja koje su članovi danas BRICS-a, jeste što oni strogo insistiraju da nije dozvoljeno mešati se u unutrašnje stvari drugih država. Što je za nas, ja mislim, jedno jako važno pitanje.